Nastavljamo Jakov, danas ćemo raditi od 21. do 27. stiha. I malo da se podsjetimo. Još uvijek smo u kontekstu 18. stiha u kome čitamo njegove reči kojim smo rođeni. Sećate se, to smo govorili na novo rođenju. I tim novim rođenjem dobili smo život, koji u stvari jeste pravi život. Kao što je jedan propovednik rekao, ne hrišćani, ne vernici nemaju život, oni samo imaju puls. Šta smo rekli, na koji se način dobije na novo rođenje? Ko je ti koji su na novo rođeni? Pa to su oni koji su prihvatili Hristovu reč i njega kao spasitelja. I to ne samo prihvatili reč, već i nastavili u njoj. Ok, slažem se, prihvatili ste reč pre 20-30 godina, ali to je prošlo. Sada živimo u sadašnjosti. I vidite, jedno je prihvatiti Hristovu reč, a nešto sasvim drugo dopustiti to istoj reči da u nama proizvede zrelost. Ta reč dopustiti znači dozvoliti, odobriti, složiti se, aminovati. Naravno smo rođeni, ali ne da ostanemo bebe, već da sazrevamo i rastemo. Beba kad se rodi, sasvim je logično da nastavlja život. Raste, hrani se i razvija. Rođenje, kako smo rekli, spoj naše i njegove volje, odnosno našeg odgovora na njegov poziv, sasvim logično. I kako smo rođeni kroz njegovu reč, tako se kroz tu istu reč razvijamo i rastemo. I ta ista reč pratit će nas od 21. pa do 27. stiha prve glave, da će akcenat upravo biti i na njoj. I kako smo rekli, cela ova poslanica je u suštini test naše vere. A reakcija na njegovu reč od vitalnog je značaja za test te iste vere. I taj test se ne polaže usmeno. Danas je najlakše reći ja sam hrišćanin, već praktično kroz nevolje i iskušenja. I u narednim stihovima test vere ima za cilj da utvrdi kako i na koji način reagujemo i pristupamo njegovoj reči. I u kojoj meri nam ta reč privlači pažnju. Ako ne reagujemo na Božju reč, onda kako možemo očekivati da Božja reč reaguje na nas? I već smo u 19. stihu naišli na tri različita, ali vrlo bitna pristupa njegove reči, sećate se. Brz čuti, spor govoriti i spor gneviti se. I najbolji način obuzdavanja gneva je razvijen sluh i kontrolisan jezik. I o tome smo govorili. I gnev se obično ispoljava kada smo pod stresom i pritiskom, to smo svako od nas iskusili. I gnev koji se tu spominje je ljudski, koji ne donosi pravednost pre Bogom, kako čitamo već u sledećem 20. stihu. Drugim rečima, gnev ne funkcioniše i može vam doneti manju ocenu na testu vere. Postoji Boži gnev koji je usmeren ka nepravdi i grehu, ako hoćete takvu vrstu gneva koji je ispravan, usmerite ga ka grehu i nepravdi. Pa na kraju i na Sotoni. Tu možemo malo ući u međuljudske odnose. Drugim rečima, saslušajte ljude. Ne upadajte im u reč. Dajte im priliku da završe. I ne gnevite se ako vas odbace ili ne razmišljaju drugačije. To je jedan praktičan primjer. A u duhovnom smislu, budite brzi čuti njegovu reč. Kada izgovarate, budite sigurni da znate o čemu pričate. I ne ulazite u prepirke oko reči i doktrine. Jer svi misle da znaju sve, a onaj drugi ništa, osim ukoliko zaista neko ne traži neko iskreno objašnjenje. I to je to što se tiče uvoda. Sad ćemo nastaviti sa 21. stihom. Taj 21. stih je nešto što bi bilo dobro preskočiti. Ali ne možemo. Zašto? Pa jer je on prepreka u neometanom slušanju njegove reči, na koje smo pozvali već u sledećem 22. stihu. Vidite, da bi njegova reč ostavila bilo kakav uticaj na vernikov život, potrebno je ukloniti sve što toj reči staje na put njenog delovanja. 21. stih.
Stoga odbacite svaku nečistotu i preostalu prljavštinu i krotko prihvatite reč koja je u vas usađena i koja ima moć da spasi vaše duše. Inače, tu kad se kaže duše, misli se na dar života. Ima reč da spasi vaše duše, vaše kompletno biće, ono što jeste. Reč spasi na grčkom je sozo. I znači očuvati, zaštititi, osigurati. I drugačije je od reči spasenje koja je na grčkom soteira, a ješo na hebrejskom. Sasvim se drugačije tu reč koristi od spasenja. Stih kaže da spasi vaše duše. I opet ću ponoviti grčki sozo i znači očuvati, zaštititi, osigurati. Šta to ima za cilj? Da očuva, zaštiti i osigura? Pa vaše duše. Rekao sam malo pre, duša, dah života. Ima za cilj i čuvanje vašeg bića i onoga ko ste kao hrišćani. I generalno jesmo spašeni, ali dok smo još uvek na ovoj zemlji, potrebna nam je ta svakodnevna zaštita, odnosno očuvanje. Od čega? Tako je. I kratka poruka 21. stiha je da prestanemo da grešimo. A jedino što nas može zaštititi od greha upravo je njegova reč. Jer vidimo povezanost njegove reči i reči spasi. Počevši od 19. stiha gde jako spominje čovečiji gnev, on sada nastavlja sa listom prepreka koje je potrebno ukloniti. A sledeća prepreka je nečistota. Isti stih. Stoga odbacite svaku nečistotu. Izraz koji se tu koristi za odbacite je nešto poput skidanja prljave odeće sa sebe. Ko još uživa u priljavštini? Posle dugog, vrelog, napornog dana jedva čekate tuša, tako. Ko još uživa u prašini, priljavštini, blatu? Neko da, u duhovnom smislu. Svaku nečistotu. Petar nečistotu veže za telo. U trećoj glavi njegove prve poslanice. Drugim rečima, odbacite telesnu nečistotu. Šta je tu na prvom mestu? Nemoral. Ako je greh ta prljava odeća koju nosimo, onda je na koji način skidamo sa sebe? Vidite, vi ako imate prašinu na sebi, tuš je način da tu prašinu sperete sa sebe. Ako imate tu nečistotu koja se prilepila za vas, a ta nečistota je greh, kako se taj greh skida sa nas, kako se taj greh tušira? Pokajanjem. I upravo je ta reč kao tuš, i upravo je ta reč tuš koja je okrenuta svu prljavštinu. Duhovni tuš. Pokajanje, duhovno skida, prljavštinu greha sa sebe. Nastavljam u istom stihu. Osim svake nečistote, šta je potrebno još ukloniti? I svu preostalu pakost. Uvek nešto preostane. Vidite, ko hoće, naći će u sebi nešto na čemu još treba da poradi. Kao žena kad čisti kuću, misle da je očistila sve, onda nađe jedan kutak da još malo ostalo prašine. Inače, ova reč pakost znači zloba, otrov i malicioznost. Vidite, tu se Jakovo obraća vernicima. Je li moguće da su vernici pakosti? Jer sam pozvan da uklonimo pakost. I pakost ima za cilj da nekoga povredi i da se raduje tuđoj nevolji. Znači, kao što sam malo pre rekao, da bi nesmetano čuli njegovu reč, o kojoj ćemo čitati već u sledećem stihu, nešto treba da se ukloni. Tu imamo pod jedan nečistotu, rekli smo da reč spasi znači između ostalog i čisti, i to nije slučajno da Jakov navodi prvu nečistotu, a što se tiče drugog, tu Jakov spominje pakost.
E sad, kad smo sve ovo odbacili, to ne znači da ćemo odbaciti preko noći i slobodno možemo prihvatiti reč, jer nastava stiha o tome govori. I krotko, odnosno ponizno, krotko je u stvari ponizno, prihvatite reč. I reč prihvatiti je u stvari poželiti dobrodošlicu. Starom stanaru ste otkazali, raskinuli ste ugovor, kuća je prazna, uselio se novi stanar. Uklonili ste svaku nečistotu iz vaše kuće, kuća je sad čista i poželili ste dobrodošlicu novom stanaru. A taj novi stanar je njegova reč. Suprotno od poniznosti je šta? Ponos. To je takođe jedna od prepreka. I vidite, nije lako poniziti se i priznati da nam je njegova reč potrebna. Gde smo automatski podređeni nečim pravilima i zakonima. A čovek kao buntovnik to jako teško prihvata. Zašto? Zato što želi biti sam svoj gazda. Da ne polaže račune nikome i da ne odgovara nikome. Ponosom mi u stvari uzdižemo sebe na poziciju koja nam ne pripada. A ponižnošću stavljamo sebe na poziciju koja nam pripada. A to je pozicija podređivanja. Inače, jedna zanimljivost, ako podelite reč ponos po slogovima, dobijate ponos ili ponoso. Što se tiče ponosa. Previše značaja dajemo sami sebima. I nije lako priznati da nam je potreba nečija reč koju ćemo biti poslušni. I zato sve više ljudi prilaze Bogu. Zato što je on gazda i on donosi pravila. I treba zaista spustiti svoju ponost da bi sa pozicije sam svoj gazda prešli na poziciju da se podređujemo nečijim pravilama i nečijom pustima. Zato je tu poniznost od vrlo velikog značaja. I nastavljamo dalje. Krotko ponizno prihvatite reč, pa idemo dalje, reč koja je u vas usađena. I šta znači usađena reč? Znate, vi kad bacite seme u zemlju, to je usađeno. Znači, nešto je u nečem. Seme je u zemlji. Reč koja je vas usađena. Seme, njegova reč je u nas usađena. Kako? Te kad donosi plod, onda reč. A šta ako to će ne donese plod? Ona je u nama posredstvom Svetog Duha, odnosno prihvatanjem reči, posredstvom Svetog Duha. Prihvatanjem reči. A reč je na grskom logos. Hrist. Osoba, nije rema samo, Bog bi je rekao. I vi prihvatanjem njegove reči u stvari prihvatate njegovu poruku. Jer je Sveti Duh taj koji sadi. Tako reći, baca seme u naše srce. I njegova namera je da vas posredstvom Svetog Duha očuva, imali smo tu reč malo pre, i dovede do kraja. Ako živimo po njegovim uputstvima, stići ćemo do cilja. I zato je njegova reč od velike važnosti, da nas očuva. Vi ste primili Hristovu reč koja je u vama ušla posredstvom Svetog Duha. Ona ima za cilj da vas dovede do cilja, odnosno do kraja. Da nas očuva, odnosno spasi. Zaštiti, da bude naš bodyguard, da oko nas postavi barijeru. Sad ćemo vidjeti od čega. I da malo razjasnimo tu reč očuva. Vrlo važno jer mnogi više ne hodaju putem koji je Bog odredio za njih, odnosno otpali su. Jednostavno kao da su izašli iz tog okvira zaštite. Znači, Bog je želeo da ih očuva,
Oni su smatrali da na pola puta treba da stanu iz nekog razloga. Više ga ne slede i šta se desilo? Šta je to što nas zaustavlja na pola puta? Rekli sam prošli put. Šta je to čega se saplićemo? Greh. Ako otvorimo prvu Solunjanima 5.23, čitamo sledeće. A sam Bog mira, neka vas potpuno osvešta, ili posveti, tu vidimo reč posvećenje, da vam se sav duh i duša i telo, tu vidimo značenje stvaranja po Božjem obličju. Jer kako Bog ima duh, dušu i telo, tako imamo i mi. Da vam sav duh i duša i telo budu besprekorno sačuvani za dolazak našeg Gospoda Isusa Hrista. Sav duh i duša i telo, kompletno naše biće, šta? Budu besprekorno sačuvani. Malo pre smo rekli da reč spasi u sebi sadrži sačuvati ili očuvati. Veren je onaj koji nas poziva i on će to i učiniti. E sad tu vidimo reč povezanosti reči osvešta, odnosno posvećenje i sačuvanje. Šta je posvećenje? Čuli ste za tu reč, ne? Znate definiciju. Dobro. Posvećenje je deo našeg spasenja, može se reći. A naše spasenje delimo na tri različite vremenske kategorije. Opravdanje, prošlost. Svi su mi opravdani Hristovom krvlju. Hrist je preuzeo krivicu na sebe i za nas nema osobe. To je rešeno. To je amenovano. Imamo posvećenje, sadašnjost, vreme u kojem živimo, tako. I šta imamo po tri? Šta je budućnost? Otkupljenje ili izbavljenje, tako. Kada će se konačno ukloniti i sam greh. Kada više neće biti greha, kada više neće biti sveta, kada više neće biti Sotone i kada više neće biti iskušenja. Drugim rečima, spaseni smo, spašavamo se i bit ćemo spašeni. Jer smo još uvek spašeni kompletno? Ne baš. Šta Isus rekao? Koji sred do kraja bit će spašen? Mi živimo u ovom vremenu, sad. I mi smo u procesu spašavanja. I zato kažem, zato je naglasak na toj reči očuva, o kojoj govorimo. Posvećenje je u stvari period između opravdanja i otkupljenja. Period između starta i cilja. Prošlost nam je osigurana, opravdani smo. Do izbavljenja, odnosno otkupljenja, treba još da dođemo. A da bi došli do toga, još uvek koračamo. U ovom svetu, u ovom životu. Kao što sam rekao, to je period između starta i cilja. Između toga nalazi se staza kojom koračamo, odnosno život koji živimo. I još uvek smo tu, zar ne? Posvećenje je u stvari svakodnevna regeneracija u Hristov lik. Što između ostalog uključuje promenu srca, odnosno našeg unutrašnjeg bića, i što je takođe bitno, diskonekciju sa grehom. I zar to nije nešto što nam je svakodnevno potrebno? Čisti ste, sećate se šta je Hrist rekao Petru? Samo je nogama potrebno pranje. Jer još uvek koračamo kroz ovaj život i u dodiru smo sa svetom, gde nas taj svet tako lako upravlja. Mi smo u procesu posvećenja i treba nam svakodnevna zaštita od greha. Jer Sveti Duh koji je nam usadio reč, ima taj zadatak da nas dok hodamo ovom zemljom očuva od greha, da nam greh ne bude prepreka u daljem hodu.
a krajni cilj je da dođemo do kraja. Zašto to govorim? Pa zato što mnogi otpadaju kao kruške sa grane. Zato nas je potrebno očuvati, zato što mi bez Hrista i njegove zaštite ne bi mogli napraviti ni korak. Idemo dalje. Prihvatiti reč koja je u vas usađena, koja reč ima moć da spasi vašu dušu. Ova reč moć na grčkom je dunamis, odnosno sila, odnosno sveti duh. Reč kroz svetog duha spašava. Kako, na koji način, ujedno kako nas to njegova reč čisti? Kako nas njegova reč spašava i kako nas njegova reč čisti? Ajde da vam pomognem, spašava od čega? Jednom reči. Jednom reči, spašava od čega? Tako je. Od čega nas čisti? Tako, na koji način? Kako možete biti spašeni i čisti od greha? Tako što nam ukazuje koje su to područje u našem životu koje zahtevaju pokajanje. Spasenje je u stvari od greha, Matej 1.21. I ono se postiže samo pokajanjem. Često ste čuli pitanje da li si spašen. Često ste čuli pitanje da li si spašen. Često. I kakav ste odgovor dobili? Spašen od čega? Mnogi će reći od pakla. Istina li, to je budućnost? Mi ne živimo u budućnosti, mi živimo u sadašnjosti, u kojoj nam je potrebno svakodnevna zaštita, čuvanje i čišćenje od greha koji se tako lako lepi za nas i prlja nas. Pokajanje je u stvari duhovni tuš. Koliko nam je tuš potreban svakodnevno, tako nam je pokajanje potrebno svakodnevno. Da bi imali slobodan put kroz ovaj život, da bi stigli do kraja. I zato nam je potrebno očuvanje. Idemo dalje. 22. stih. Ukoliko smo ponizno prihvatili reč, valjda smo, šta je sledeće? Prihvatio sam reč i šta sada radim sa njom? Šta kaže 22. stih? Nemojte samo da slušate reč i tako se zavaravate. Kako je moguće da neko ko sluša Hristovu reč može da se zavarava? Nastavak stiha, nego izvršavajte. Samo slušanje, iako je Hristova reč, nije dovoljno. I tako se zavaravate. I ko su ti koji se zavaravaju? Pa oni koji misle da je dovoljno samo čuti. Koga zavaravaju? Tako je. Samo sebe, druge ne mogu. Drugi jasno vide da sa njima nešto nije u redu. I šta ti vredi da slušaš o pokajanju ako se ne pokaješ? Šta ti vredi da slušaš o zajedništvu ako ne dolaziš u crkvu? Je dovoljno samo slušati? Je dovoljno samo slušati o zajedništvu, ne dolaziti u crkvu? Takvi zavaravaju sami sebe. Izvršavanje, ovo je poziv na akciju. Reč koju ne dotičeš samo um, ja znam, već dotiče i srce, ja izvršavam. 23. stih, jer ako neko samo sluša reči, a ne izvršava je, inače ova reč izvršava znači uraditi zadato. Neko vam je nešto rekao, vi ste to čuli i sad molim lepo uradite. Vidite povezanost. Sličan je čovjeku koji posmata svoje lice u ogledalu. U Mateju 7.24.25, ne moramo otvarati, imamo nešto slično gde Hrist koristi sliku dva temelja. Sećate se te parabole? Temelj je jako važan u konstrukciji. I oni koji slušaju i izvršavaju grade na steni. Ko je stena? Tako je. Odnosno njegova poruka. Mi gradimo preko njegove reči, odnosno njegove poruke. I Hrist ih naziva mudrima.
Oni koji samo slušaju i izvršavaju grade na pesku. I kako ih Hrist naziva? Ludima. Inače, grčka reč koja se tu koristi ludima je moros. Dobio se reč moroni. Što zanimljivo. Ponovit ću, oni koji samo slušaju i ne izvršavaju, grade na pesku i nazvani su ludima. Vidite, tu oboje grade, jedni i drugi. A šta? Šta kaže parabola, šta grade? Kuću. Je li tako? Šta kuća predstavlja? Graditi kuću znači graditi svoj sobstveni duhovni život. I temelj određuje čvrstinu građevine. Temelj. I na jedne i na druge dolazi bujica. Kako kaže parabola. A šta bujica predstavlja? Šta predstavlja vetar, kiša, bujica? Nevolje. Tako je, progonstvo ili životni pritisci. Gde se naš duhovni život ili ruši ili ne. Znači, jedni samo slušaju, drugi slušaju i izvršavaju. Jedni su mudri, drugi su ludi, odnosno moroni. Oboje grade, grade kuću, grade svoj duhovni život. Ali jedni izabiraju temelj, čvrstinu, stenu, zašto? Ko su ti koji slušaju i izvršavaju? Oni koji samo slušaju, a ne izvršavaju, oni grade na pesku. A zašto? Zato što im nedostaje izvršavanje. I zašto je mnogim ljudima duhovni život srušen? Zašto je izgrađen na pesku? Zbog toga što smo samo čuli, a ne izvršavali reč. Izvršavajte i vaš temelj će biti čvršći. Šta je Hrist rekao Petru? Na ovoj steni izgradit ću svoju crkvu. Ko je ta stena? Hrist. I kako je izgrađuje? Pa njegovom porukom. Koju nismo samo pozvani čuti, već i izvršavati. Vidite, vi u toj paraboli imate njegovu reč, imate izgradnju, imate stenu. Hrist je rekao, na ovoj steni izgradit ću svoju crkvu. Crkva se izrađuje preko njegove reči, odnosno preko njegove poruke. Šta je Bog rekao na ovoj? Ovako je izgradi. Znači, njegova reč je nešto što je materijal za našu izgradnju, ali nije dovoljno imati samo planove i nacrte da nam stoje u vitrini i da skupljaju prašinu. Kao što kaže parabola, moramo čuti i moramo izvršavati. I vidite, zato su danas mnoge crkve u krizi. Teoretski oni znaju kako crkva treba da funkcioniše, ali je praktično ne sprovode. Prave kompromise, ne žele nikoga uvrediti i tako dalje. Na pesku ništa ne opstaje. Vi kad stanete u pesak, vaša noga propada. Mislim da je jasno. Nastavljamo dalje, 23. 24. stih, uskoro ćemo završiti. Jakov ovde koristi sliku ogledala, koji posmatra svoje rođeno lice u ogledalu, odnosno njegov potpun i kompletan odraz. I čiji je to odraz, čije se to lice vidi? Naše ili tuđe? Čiji to odraz taj čovek vidi u tom ogledalu? Čije to lice vidi? Svoje ili tuđe? Ajmo, buđenje. Čije to lik vidi? Odraz. Tako je. Znate, mi kad kažemo, o, taj stih se ne odnosi za nas. Vjerojatno je pisan za nekog drugog. Pa nije tuđ lik u tom ogledalu, već tvoj. Odnosi se na tebe. Ogledalo je slike šta? Čega? Božje reči. Tako je. Čim je otvorimo, odnosno pogledamo u nju, mi vidimo istinu o kome? I to je malo dublji odraz površnog. Prodire kroz nas, kao što rengen prodire kroz nas. I ona nam pokazuje ko smo u stvari. Kakvi smo u srcu, u svom duhovnom hodu, naš odnos prema ljudima i drugima. To ćemo sve videti u tom ogledalu, odnosno njegove reči. Ako hoćete i ako vam je stalo da saznate kakvi ste, otvorite njegovu reč i ona će vam reći kakvi ste u stvari. Ona će vam dati najbolju definiciju i najbolji odraz.
Božja riječ nas jednom riječu razotkriva. Mi mislimo da smo najljepši, ali nismo. Zbog toga što nas ono razotkriva, sve je više njih koji sve manje vremena provode pred tim ogledalom. Zašto? Zato što im se ne sviđa ono što vide. Uzaludim religiozna šminka. Ne sviđa im se istina o njihovom pravom stanju i preuzimanju odgovornosti koju ta ista reč zahteva od njih. Pogleda se i odma ode, zaboravi kako izgleda. Zaboravi kako izgleda i odma ode od nje. Zavire u nju i odma pobegnu, dugim rečima, odjednom je okrenu leđa. Možda je otvoru toku dana, pročitaju stih 2, ne sviđa im se šta su videli i zatvaraju. Što pre žele pobeći od toga? Što pre žele pobeći od istine? Ne žele čuti ono što razotkriva njihovu samozabludu. E sad vi imate jedno ogledalo i drugo ogledalo. Više im se sviđa ono ogledalo iz bajke. Sećate se tog ogledala? Ogledalca, ogledalca. Ko je najlepši na svetu? Drugim rečima, više im se sviđaju oni koji ih lažu i laskaju. Sa ciljem da ih ne povrede. Odraz takvog ogledala im se sviđa. I sad mi recite, da li od nas, da li svako od nas može biti jedno od tih ogledala? I koje su mi ogledalo? Božje ogledalo ili ono ogledalo iz bajke? Ogledalce i ogledalce. Šta to znači? Svako od nas je jedno od ta dva ogledala. Ukoliko vam neko priđe, i ako mu kažete istinu o njegovom pravom stanju, zar vi niste poput Božjeg ogledala? Zar mu ne prenosite ono što bi mu Božja reč prenala? Pazite, mi smo svakodnevno nekome, neko ogledalo. A sa druge strane, ako vam neko priđe i kažete mu da je sve u redu, a da nije, i tako ga lažete o njegovom pravom stanju, vi ste ogledalo iz bajke. A ogledalo iz bajke laže u nečijem liku. Ulepšava ga više nego što jeste. Tako da ukoliko vam neko priđe koji je u potrebi, a ima takvih mnogo, potrebi pokajanja, pod jedan, vi možete birati ili ćete biti Božje ogledalo ili ogledalo iz bajke. To je jedan praktičan primjer. 25. stih. Ali ko se pomno zagleda u savršen zakon slobode i ostane u njemu, ne zaboravljajući šta je čuo, nego izvršava dela, taj će biti blagosloven u svemu što čini. Ova reč pomno zagleda znači detaljno, pažljivo, sa velikim interesovanjem, pristupom. I recite mi, proučavate Bibliju na ovakav način? Pomno zagleda, detaljno, pažljivo, s velikim interesovanjem. Nekog interesuje šta u toj reči piše. Ili samo prođete za minut dva, pa zatvorite. Ko se pomno zagleda u savršeni zakon slobode? Savršeni zakon slobode, ovde se ne govori o Mojsijevom zakonu, već o zakonu milosti i slobode. I onaj ko se tako, u takav zakon zagleda, on vidi slobodu. Ali ne da radi šta želi, već na ono šta je pozvan. To je zakon slobode života po njegovoj reči. To je ono što mi treba da vidimo u njegovoj reči. Ne znam šta tražimo kad je otvorimo, ali ajde. Nastava stiha koji ostaje u njemu. To su oni koji prihvataju njegovu reč onako kakva je. I koji prihvataju istinu o sebi. I odnosno u svom pravom stanju. To su oni koji žele dobro da zapamte šta su čuli u njima samima. Ko su i šta su. Nego izvršava dela. To izvršava dela znači da se pokrenuo, reagovao na ono što je čuo. Kaje se, regeneriše, menja. I taj će biti blagosloven u onome što čini. Inače, ova reč blagosloven znači srećan. Zašto je srećan?
Jer ne samo da sluša, već i izvršava. Takvima je život pun uzbuđenja. I recite mi, da li vam je duhovni život dosadan i nezanimljiv? Zašto ovom čoveku duhovni život nije dosadan i nezanimljiv? Zbog čega je taj čovjek doživio blagoslov, odnosno sreću? Zašto je njegov život pun uzbuđenja? I to je to. Vrlo jasno. Dosadno je samo onima što ništa ne rade. Je li tako? Dođete u crkvu, čujete reč, ali ne izvršavate, pa se pitate zašto vam je dosadno i zašto niste srećni, odnosno blagosloveni. Vama nema akcije, pokreta, delovanja, gradite na pesku, da se pri prvom naletu bujica, odnosno životnih pritisaka, vaša kuća ruši, odnosno vaš duhovni život. Evo recept za duhovno zanimljiv život onima kojima je dosadno. Slušajte, izvršavajte. Dođite u crkvu, čujte reč. Upraktikujte je u toku nedelje. To je isto kao da ste skuvali dobro jelo, a ne najedete se. Čemu svrha? Nije čudo što vam je dosadno. Jer ne znate šta da radite s tom rečju koju ste čuli. Niste je stavili u akciju, niste se pokrenuli. Samo ste kući, nigde ne izlazite, mislim. Niste duhovno aktivni, znaš. Ti boravi u kući nedelju dana, nemoj izlaziti i vidit ćeš da li će ti biti dosadno. Znači, ukoliko hoćete srećan život, da vam nije dosadno, slušajte i izvršavajte. Ja vas završavam. 26. stih. Ako neko misli da je pobožan, a ne zauzda svoj jezik, taj samoga sebe vara. Evo opet jedan izraz, zavarava sebe. Mislim, ovaj test koji ne možete potplatiti nastavniku da ga prođete. Ovaj test ne zahteva puškice. Na ovom testu Jakov će vam reći da li ste prošli ili niste. Možda mislite da jeste. Nemojte zavaravati sebe. Mislim da taj izraz zavarava Jakov koristi u prvoj glavi 3 puta. Njegova pobožnost je uzaludna. Drugim rečima, nestvarna. Taj koji ne može da zausta svoj jezik, njegova pobožnost je uzaludna, ne postoji, neproduktivna, bezvredna. To opet, kao što sam rekao, imamo izraz zavarava sebe. I na koji način? Misleće da je pored neobuzdanog jezika još uvek pobožan. A proći će mi to, ja se svakako obraćam. Nema veze što mi je jezik takav, ali šta kaže Jakov, nemojte se zavaravati, možda misliš da si pobožan, ali nisi. Mislim, ja ne znam šta gledaš u tom ogledalu kad pogledaš njegovu reč. Ona jasno kaže, sad ili ćeš se zadržati u tom ili ćeš pobeći, kao što malo pređešnji stih kaže. Takvi su ljudi možda religiozni, uz neko vanjsko služenje Bogu, ali uzalud, svakako uzalud. Da li si ti religiozan ili si duhovan ili pobožan, ne, sasvim je svejedno. Apsolutno, možeš se oblačiti kao hrišćanin, govoriti kao hrišćanin, znati kako se obući kada dođeš u crkvu. Neka spoljašnja vizija, neko spoljašnje služenje Bogu, ali uzalud ako ne možeš obuzdati jezik. Zašto? A kako mislimo nedeljom slaviti Boga, a ti mislim jezikom širiti otrov, vređajući i sablažnjavajući druge? To nije pobožnost. Vidite da se ta dva ne mogu spojiti. Neko može, neko zavarava sebe, ali taj nije prošao test. Mislim, mi imamo dve opcije u kontekstu prošlih stihova. Da li ćemo se zadržati na ovome i prihvatiti da možda imamo problem neobuzdanog jezika, ili će nas biti baš briga i pobeći ćemo čim vidimo kakvi smo. To mi je u stvari suština. Ako ovo nije pobožnost, onda je šta pobožnost? Pa 27. stih. Ovo je pobožnost koja je čista i neukaljana pred Bogom Ocem. Brinuti se za siročad i udovice u njihovim nevoljama i sebe čuvati na opoganjenog od sveta. I recite mi, koliko bi nas definisalo pobožnost na ovaj način? Brigu za siročad, udovice u njihovim nevoljama i na kraju na opoganjenost od sveta.
Kad bi vas pitao, ajde definišete mi pobožnost, šta biste rekli? Da biste stavili siročad i udovice na prvo mesto? Čitanje Biblije, odlazak u crkvu, svedočenje, ok. Ali ovdje vidimo pobožnost koja je čista i neukaljena pred Bogom Ocem. Ima li u ovom stihu sebičnosti? Je li ovaj stih govori o nama ili o drugima? I vidite, ovakva pobožnost ne spominje jezik, kao prošli stih, već dela, akciju, o tome pričamo celo vrijeme. I previše nekontrolisanog jezika, previše je priča, malo izvršavanja u hrišćanstvu. Ukoliko želite biti pobožni i čisti, neukaljani pred Ocem, pomozite onima koji ne mogu pomoći sami sebi. Eto, to je pobožnost, to je poziv, to je u stvari poziv na akciju, da izađete iz sobe, izađete iz crkve, u smislu kontakta i posezanja za drugima. Sam ja ne znam gde smo mi zalutali uopšte. Mi ne znamo ni šta je definicija pobožnosti. Biblijska. Možda znamo neku denominacijsku definiciju, ali evo. Ovaj stih ne uključuje jezik i dela. Ovaj stih ne uključuje nas, sebičnost, da go razmišlja o drugima koji ne mogu da pomogu sami sebi. I na kraju neopoganjenog od sveta. I ne možemo izbjeći kontakt sa svetom. Mislim, to jasno kaže stih. Ali zato možemo izbjeći kontaminaciju. U svetu smo, ali ne od njega. Vidite, kada se kaže svet, misli se na sistem i način na koji funkcioniše. Kako svet funkcioniše? Bezbožnost i greh. Šta kaže? Jako, čuvajte se od toga. Ne znam da li sve što sam ovo rekao ima nekog smisla. Možda nisam sve rekao, možda se moglo još nešto dodati iz nekog drugog ugla, ali mislim da nam je jasna poruka. Njegova reč. Slušajte i izvršite je. Da vam ne bude dosadno. Kad pogledate u to ogledalo, znajte da je to ogledalo tu, da bi pomoglo vama da se menjate. Onaj ko beži od tog ogledala, od njegove reči, taj ostaje isti. I posle 30 godina. Ne pomeram se duhovno, Bog ne radi. Pa evo zašto. Pobegao si to iste reči, njih prihvati istinu o tome kakav si. Puno se prljaština zalepilo za tebe. Greh. Prljav si. Treba ti duhovno čišćenje. Kako se postiže kroz njegovu reč? Koju poruku Bog šalja onima koji su uprljeni grehom? Pokajanje. Poruka nam preko Svetog Duha dolazi u srce. Sveti Duh želi da posadi seme, da ono donese plod, da nas očuva do kraja, zato što živimo u ovom opasnom svetu. Satana je ogroman protivnik i on ima za cilj da nas pošalje u pakao. Hrist vrlo dobro zna da je greh nešto što nas putava. Hrist vrlo dobro zna da je greh ono što nas putava na tom putu. I zato nam treba očuvanje od tog greha, kao što je Isus rekao, ne uvedi nas u iskušenje, da bi stigli do kraja. I zato nam je potreba njegova reč. Znajte da je ono tu da nas očuva od greha. Zato što su mnogi su pali, zato što su naišli na tu prepreku greh koji nisu mogli da savladaju. I danas je zaista pravo čudo ako hrišćanin istraje do kraja i tako dobije puno spasenje. Kao što sam rekao, spasenje, potpuno spasenje još nismo dosegli zato što smo u procesu spašavanja tog istog greha. Svakodnevno nam je potrebna zaštita i budite pod vodstvom te zaštite. Ako vam Bog kaže jedno, uradite jedno. Vi možete to uraditi ili odbaciti i ići po svom. Tako da ćemo im završiti prvu glavu, ako da Bog, nastavit ćemo sledeće nedelje drugu glavu. Amen.